11. tačka dnevnog reda, odluka o izmeni odluke o davanju prostorije na korišćenje ustanovi za kulturu Dom kulture Srbobran. Materijal za ovu tačku dnevnog reda dobili smo u elektronskom obliku s pozivom za sednicu. Da li je potrebno posebno obrazloženje? Jeste. Poštovani, odlukom o izmeni odluke o davanju prostorija na korišćenje ustanovi za Dom kulture Srbobran menjamo član 4. Gde se izuzetno davanju zakup bez naknade prostorija koje inače koristi Dom kulture u Srbobranu moguće registrovanim udruženjima koje se nalaze na teritoriji opštine Srbobran. Bliže uslove korišćenja od strane udruženja regulisat će se ugovorom. Ne vidim šta mi je jasno u ovoj odredbi, s tim što se samo formalno, pravno reguliše korišćenje prostorija koje su javne svojine opštine Srbobran. Ovu zadnju vašu konstataciju nisam najbolje razumio. Ne znam kada se kod vas traži pojašnjenje, odnosno u skupštini, ali u ovoj skupštini se traži pojašnjenje i kad nema spornih pitanja. Ovde ništa nije sporno. Mene je interesovalo obrazloženje za proširenje odluke. I mislim da to interesuje sve građane opštine Srbobran koji imaju potrebe da obavljanje kulturne delatnosti bude još bolje. I dovoljno je bilo samo da kažete ovo obrazloženje koje ste dali, ovo je suvišno. A ako ste već hteli da pitate šta bi moglo biti sporno, onda bih ja voleo da ste mogli da mi objasnite elemente ugovora koje trenutno niste rekli ovoj skupštini. Znači, voleo bih da se držite vašeg ovlašćenja i da odbornicima u tom kontekstu ne držite predavanje da oni smeju da pitaju samo koji imaju spor. Mi ne pitamo koji spor. Slušaju građani opštine Srbobran. Trebaju da znaju makar za jednu tačku u kom pravcu ide i zašto je doneta odluka. Znači, ništa nije spor. I nisam pitao zato što mi nije jasno, već zato što sam mislio da je to jedna dobra stvar koju građani opštine Srbobran treba da budu upoznati kada je u pitanju donošenje jedne ovakve odluke, jer Dom kulture koja nije, ne ostvaruje prihode, se dalje odstupaju sredstva bez znaka, materijalne sredstva, odnosno odstupaju se prostorije bez znaka. Toliko, hvala. Zahvaljujem. Predsednik opštine Radivoj Podrški. Mislim da treba da počnemo i da krenemo od onoga, jer ova skupština je pre svega za odbornike i pretpostavlja se da odbornik traži dodatno obrazloženje jer je dobio materijal zbog toga što mu je nešto nejasno. Razumem da je šef odeljenja za urbanizam pošao te predise da je odbornicima nešto nejasno, ali mislim da je u obrazloženju za ovu sednicu sve jasno. Razumem i predsednika odborničke grupe, jer je smatrao da bi trebalo da bude obrazloženje za građane, ali pre svega cilj naše grade je ovde da se donesu ispravne odluke koje će se odnositi na rad ustanova, preduzeća i tako dalje. Ako je bilo potrebno dodatno obrazloženje, onda može da se kaže, molim da se objasnite nam šta je smisao ove odluke i u tom slučaju možda je bilo i potrebno da se o tome i nešto više kaže. Mislim da kad je u pitanju ova odluka, stvar je u tome da je do sada imovina kojom raspolaže opština Srbobran data na korišćenje Doma kulture, korišćena tako da nije u skladu sa odlukom, jer Dom kulture ne može da dodeljuje bilo kojoj organizaciji, ustanovi ili bilo kom subjektu na korišćenje prostor kojim ne raspolaže.
Ako je obrazloženje važno za građane, onda se ovom odlukom u stvari precizira da se Domu kulture prenosi ovlašćenje da za naša kulturnička društva i neke druge organizacije koje organizuju skupove u prostoru, takozvanom pozorištancu, da mogućnost Doma kulture da taj prostor daje na korišćenje drugim subjektima. Eto, ja se imam potrebu kao predsednik opštine, pošto šef odeljenja za urbanizam nije dobro razumeo smisao ovog pitanja, a zbog građana, mislim da su svi odbornici pročitali ovaj materijal i da znaju smisao odluke, mislim da za građane je ovo obrazloženje koje može da prođe. Nadam se da je predsednik odborničke grupe i gospodin Mladenović zadovoljan sa ovim obrazloženjem. Hvala. Sada se još jedan prijavlja za reč od odbornika. Zaključujem pretres i pozivamo da se izjasnimo o predlogu odluke o izmeni odluke o davanju prostora na korišćenje u Domu kulture Srbije. Ko je za? Hvala se. Ima li protiv? Ne. Ima li uzdržanih? Ne. Konstatujem da smo sa 20 glasova za, bez glasova protiv i bez glasova uzdržanih doneli odluku o izmeni odluke o davanju prostora na korišćenje ustanovi za kulture Dom kulture Srbije.